Nas bude mama pokazala jedan magični trik sa kakaom i vodom. Može? Može. Može, ja to ne volim. Može da ti bude zmazala? Ne budem te zmazala. Nema ni mene zmazati. Ne budem. Može? Mi smo spremni za sve. Ajde, prvo ja pokažem, onda buš ti to probala, vidimo da se mi to uspjeva. Ajde. Može? Može, Senka. Ajde. Može? Da pet. Ko preživi, bude pričao. Ajde, idemo. Ajde. Ne znam. Znači, imamo ovako. Evo, tada drži vodu. Glica. Voda je. Nije rakija, voda je. Glica kaka. Gledaj sad, spusti malo dolje. Gledaj sad. Spreman. No spusti još malo nagni. A kaj se bu dogodilo? Nemam žlicu staviti unutra. Dobro, kaj se? Malo nagni. Kam prema tebi? No kaj? Ne radi! Kaj je bilo? No pa ne radi, čekamo ne sveće. Kaj moraš? Moram iz početka. Čekaj, da provam drugim kakao. Možda bo drugi kakao bolje. A kaj je sad to ugasi? Ne znam ja. Ajde da vidimo. Idemo, primi. Tako, čekaj da uzmem nož. Nagni malo da mogu staviti unutra. Dobro, kaj sad? Ha? Dobro, i? Ste vidjeli? No. Pa možeš ti to napraviti? Kako ne bi mogao? Evo, ja ne vem. Aaaa, mogu! No, i? Ajde, ovo što ti probao. I to je to? Pa da, pa vidiš kako se ora. Vidiš da meni nije prvi put uspjelo. Čekaj, moram biti... Kaj je tu fora? Pa si vidjel kak se otkrije to dole? Kad s nožem prerežeš. Suh kakao. Nemoj se hitit. Nemoj piti. Kaj je sad tu tako fora? To mi nije sjela. Kao si nož, ja držim šlicu. Suh kakao, ono, makre kora jebate. Kaj si ti dodaš? Pa jel suh kakao, jel sam ga namočila i piknula sam s nožem i opet je bil suh. Čekaj, samo malo. Suh kakao, kaj, namočila si to nutra? No, i onda je bila voda preko njega, onda sam probušila sa nožem i opet je bil suhi kakao. No, pa ova kora se mako, a da, no. Pa, ti si kao to znal. Ne, dobro, aj. Kaj si tako visoko digla tu stavicu? Pa ti si velik da se vidi. I kaj sad ja... Ušto piknul s nožem. I to sad ja ne znam... Ne pa zubi moj. Baš je suha kao sad. Da ti se ubija. Pala Lukas, pala Lukas. Sad smo napravili. Praza kakao. Je li slatko sad? Dobro. Bravo, bravo, uspjela si. Pa gledam kaj sad kako je fora tu pikanje s tim suh kakao, e. Dobre. I kakav je suh kakao? Suh. U prahu. Je uspjela me zeznuti? Dobro, dobro, hvala čas. Opet. Bye. Suh kakao. Da, da.